Nastavljamo novi dio. Ubio sam i malo sam i dovukao zbog sunca, udara i uoš. Nije bitno, znači. Ovaj crko. Na moj drug. Da li on crko ili živ? Druže. Druže. Šta? Tamo zombi, ubio sam ga, ubio Branu. Dobro. Ajde bon, trči! Ispaš špagu! Ja sam. Trči! Vidio, šta? Zombi, je živ? Nije živ. Šta ovaj? Šta treba raditi? Ovog zaveš zadnjivo. Gore. Kako ćemo ga odvući? On je živ, znaš da nema možda ko se može kešiti. Da. Ovog ćemo se kasnije pobrinuti. On može sam uvati zato što nema mozak. Oj. Stoj tu. Drži zdro. Ovaj kad umre, nema zatvorene oči, lek. O, je živ! Evo, šamućen. Bude ovo kod ekipe. Brže, vidite, on profesionalno veže. Njega vamo. Ružan si. Veze tu da čura. Kako se zombi ima? Nemam bogi vese. Da radim selfie s njim. Ting! Eto ga. Gotovo, gdje sam ti ovo malo? Idemo dobro malo. Da provjerimo da li je živ. Pusti. Živ! Ajde, dobro, sad ćemo ga živiti. Je živ? Šta se desilo? Da puta zombi. Eno ga gore. Ovaj mali je došao po mene. Ćao. Kako ide zombi? Eno ga malo provjeriti. Hehe. Malo sam ga pokušao. Doktor! Oj! Špaga neće da pusti. I nakon živ. Evo zombija. Zombi! Tucite ga. Uzmite palcu za bejsbol. Nađi neko drvo pa ga tucite po glavi. Ja ću ga čuvati ovdje. Čuvaj ga, ja ne znam. Dao se. Ubij ga! Ubij ga! Ajde, dobro. Dobro. Dobro! Mora udaram njega, pa ne znam da. To nije problem, smo ostavili to. Ajmo gostat ovdje. Ajmo. Čao.
Ajmo. Ja, vidimo se nikad. Ja se ne znam kako. I, da. Ja sam Stani, sada predstavljamo doktora. Borislav Roć. Možete zvati Boki, Boci ili Rotki stile. Ajde, dođenje. I ako se video klip, postavite like, share, subscribe i ovo je naravno drugi dio. Treći dio ćemo snimati danas i to je to. Ako se video klip, postavite like, share, subscribe i post.